ali do onoga što voliš dođeš, čini mi se, vremenom i dođeš sa silnim nekim repeticijama da ti taj proces u stvari zavoliš, a ne taj finalni izgled. Dobrodošli u Dacidu. Ja sam Arsenije, a u ovoj epizodi u gostima nam je Kristina Đenadić-Nikolić, freelance karakter dizajner. Inače, Kristina nam je bila u gostima i na Takeoveru 2019. A u ovoj epizodi ćemo vas uvesti u svet karakter dizajna, pričati o tome kako izgleda proces rada, behind the scene će Kristina pokazati, pričati o tome kako se dolazi do klijenta, kako izgledaju ugovori na kojima se radi. Tako da, Kristina, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Dacido. Kristina, za početak, ko si ti, šta si ti i kako si ti došla uopšte do sveta karakter dizajna? Baš imam tradicionalnu pozadinu, a kostim je, u stvari na faksu sam studirala kostim, a pre toga sam išla u srednju, isto sam bila na kostimu u Tehnoartu i tamo je mnogo bilo crtanja i slikanja i vajanja i šivenja i krojenja i svega i svačega. I tu sam ja otprilike skontala tu formu kostima i formu, kako se pravi kostim raznih dimenzija i kako se likovi crtaju od najbangavijih mogućih anatomskih očajnih momenata, šaka rašrafljenih, proporcije i svega, do na kraju onda sam bila na primenjenoj i tamo sam isto crtala. I tek na kraju sam u stvari posle svega toga došla do kostima i došla sam do karaktera, do dizajna karaktera. Pobegulja sam od kostima. Čekaj, jel ti je posle fakulteta to bio prvi posao na kom si radila? Pa ja sam tokom faksa radila kao kostimograf i to se, uglavnom honorarno drugarima koje sam upoznavala tako sa FDU-a i drugih faksova privatnih i onda smo radili svašta i filmove i neke TV kao drame i razne neke projekte i prvi posao posle faksa mi je zapravo bio u jednom ateljevu u kom sam radila neke odvratne kopije preodvratnih prekič stvari i to je baš bilo onako očajno i tek posle toga sam ja rešila da bih se izvukla odatle, da ne bih otišla u neki maksi da radim, pošto mi to nije bila opcija, rešila sam aj sad stvarno ću da sedim i da naučim ovo da radim. I dala sam otkaz i to mi je bio ultimatum i ja sam morala da to ili naučim, nema nazad, znači maksi nije opcija, ništa drugo nije opcija, moram to da sedem da naučim i onda je to trajalo jedno, ne znam, možda pola godine, dok sam ja sela, rešila da to krenem da radim, pa onda upalim komp, pa onda igram Warcraft i onda kao prestanem to da radim i onda ću da crtam, ali onda pola sata izblejim u Photoshopu, ostatak vremena vratim se da igram i tako to vremenom malo po neki rad sam uradila, a sam mnogo nesigurna bila, jer sam imala sam neku viziju kako to treba fantastično da izgleda, onako gotovo renderovano najbolje, inače ništa. Ja sam znala da to moje nije ništa, kamoli blizu dobrog i mislim, realno ja sam već tad mogla da krenem da radim, jer ja sad vidim na kom nivou ljudi kreću da rade i vrlo dobro barataju svime i mislim, realno ima na tržištu ima mesta za sve, relativno, ali u suštini ima za neki kao napredniji nivo, ima, ne baš početnički, ali ima. I onda mi se desilo da sam krenula na igrici jednoj, posle pola godine, možda malo više od toga, i eto, to je prilike to. Znači, u suštini možda me egzistencija naterala da ja se stvarno nateram da sednem i da uredim to kako treba i da krenem da radim. Nije bilo uopšte drugih opcija. Znači, to tad kad sam morala da radim nije bilo nazad, završila sam faks, rešila sam da ne radim više u tom ateljevu te užase i eto, to je to. To kad smo pričali o našoj tranziciji, mi smo po tom pitanju bili malo liberalniji, u smislu bili smo polako, nismo bili sve ili ništa, ali dobro, čekaj, kad si napravila to, kad si odlučila da odeš all in u karakter, jel ti od toga zavisila egzistencija ili si kao imala neki štek? Ne, ja sam tek tad počela da živim sama.
Znači, živjela si sama, dala si otkaz i počela si... Da, ja sam počela sa dečkom da živim, u to vreme bi bio dečko, mi smo počeli živimo zajedno i ja sam, da bi živjeli zajedno, mi smo morali da radimo, mislim, nije mogla mama da dođe sa kesom hrane i da kaže, ne moraš da radiš ništa, evo ti budi student, idi na master negde uživaj, znaš, idi u Maksi, šta ti fali, nije loše. Nego sam morala da krenem da radim, ali je bio ultimatum da ja, znači, ne radim opet u nekom ateljeu, neke krševe, nego da radim to što hoću, što volim i što nameravam da radim, a čega se bojim katastrofalno, jer sam imala mnogo nisko mišljenje o svom radu, zato što sam došla, imala sam background koji je, mislim, ja sam videla mnogo dobrih stvari. I prošla sam sad i kroz faks i kroz srednju i bila sam u raznim okruženjima i jednostavno sam znala šta je jako dobro i ja sam morala da radim jako dobro, inače nisam mogla da se blamiram, to je meni, ja sam tako sebe doživljavala. Kada je ovako kažem, vidio je ovo na šta liči, kako je, majke mi, vidio ovo kako je loše, i onda ja vidim to moje, ne znam, je toliko loše, a mnogo sam se bojala da ne vidim koliko je loše i onda nisam smela ni da kačem, ni da ništa nisam smela da radim. I u svakom slučaju mi krenuli živimo zajedno, nisam mogla da ne radim ništa, opet, znači nije ništa drugo bila opcija i ja sam tako mesecima vežbala, malo blejala, malo vežbala i došla do toga da rešim da to krenem da smem da radim. A mi smo među vremenu radili i sami neke slike tradicionalne i onda sam se ja mnogo oslobodila slikajući i to mi je mnogo značilo. Radila sam baš, ali neke sad dobre kopije, otprilike realističnih slika, sam uglavnom onako blago stilizovani i realistični, to mi je mnogo značilo. Što se skila tiče, da se samo malo opustim pre nego što se bacim u ovo. I onda kad sam se bacila, trebalo je vremena da mene kontaktira moj prvi klijent. Ja sam recimo počela tako što sam napravila akauntove na Fiverru, na Upworku, na svim tim platformama. Ček samo pre nego što dođemo do klijenta za kao ljude koji ne znaju ukratko šta je zapravo karakter dizajn? Kada dizajniraš karaktere, imaš određeni proces unutar... Dizajniraš karakter iz priče, određene priče. Da li je priča vezana za igricu ili za film ili za crtač, u suštini vrlo je sličan proces, s tim što imaš neke tehničke male razlike, ali što se tebe kao dizajnera karaktera tiče, tebi to i nije baš toliko bitno. I ništa, znači ti dobiješ opis, dobiješ biografiju lika, što je identično početku rada na kostima, na filmu, u pozorištu. Dobiješ biografiju lika, analiziraš u ovom slučaju sa klijentom, rediteljem, art direktorom, producentom, zavisi ko tu s tobom najviše komunicira o tome, ili ko producira sve i onda on bude sve u jedan. I ti tu radiš sa njim kao što radiš sa rediteljem u pozorištu ili na filmu. I tu krećete od početka, analizirate lik, analizirate sve vezano za njega, skupljate reference, pravite skice, sve što je potrebno da to krene i onda krenu iteracije i onda puno radiš ponavljanja, promena, krećeš iz početka, nerviraš se ili budeš dobro, zavisi kakav ti lik zapadne i eto, na kraju to bude sve dobro. U odnosu na kao ilustraciju, pošto naš kao karakter dizajn, mislim da u dosta podsjeća na ilustraciju, ali da se možda razlikuje najviše po samom procesu rada i po tome šta se treba da sadrži, kao koja je razlika između ilustracije, klasične ilustracije ili mislim digitalne ilustracije i karakter dizajna. Da, pa ilustracija je narativna. Ona ima naraciju za cilj i što ti bolje umeš da ispričaš priču, to si ti to bolje uradio. A karakter treba samim sobom da kaže priču. On bukvalno treba da bude ono što je u biografiji napisano i više od toga. Moraš da udahneš život, karakter, mislim, ti to i na ilustraciji radiš, ali ti na ilustraciji se baviš nekim drugim elementima. A kad radiš baš karaktera, ti se isključivo baviš njime. Da bi ti došao do ilustracije sa dobrim karakterom, ti moraš ceo taj proces prethodno da prođeš. Ali kažem ti, vrlo je slično kao kad radiš na filmu ili u pozorištu, vrlo sličan proces. Kao vizualna režija, mislim ne režija toliko koliko, kako se zove, pisanje scenarista? Pa zavisi. Nekad ti i jesi, ako ti radiš svoj projekat, onda radiš sve sam, a ako radiš sa klijentom, onda je on scenarista kroz kasapin
i malo onako bude, zavisi sve. Dobro, i sad posle 6 meseci mukotrpnog spremanja, perfekcionisanja i crtanja I igranja Warcrafta, kako si ti došla do svog prvog klijenta kao karakter dizajner? Pa on je došao do mene, prvo. Došao je, meni je stigla poruka noću, kao da, to je preko Upworka bilo. Jel ti hoćeš da radiš 2 karaktera? I ja gledam, rekao, da neću da ti radim 2 karaktera, šta treba da radim? Odmah ću da krenem da radim. I onda smo tu krenuli da radimo i taj projekat trajao, ne znam, možda pola godine, ako ne možda i malo više. I tu sam se ja sam znala da crtam pre toga, meni taj deo nije bio stran, ali sve te druge tehničke stvari, kada je meni rekao radiš turn around shit, ja gledam šta da radim, i kao da ja rekao, ok, radim, nema problema, onda ja gledam kako se to radi, šta je to, razbijam glavu, kako to da uradim, pa mi traži ekspresije da radim, rekao, kaže, 6 bazičnih emocija uradim, ekspresije za 6 osnovnih emocija, uradit ću ti emocije i onda sam gledala šta je to uopšte i tako sam krenula polako. Ali da, mislim da je sad to je zanimljiva tema, kad će smo pričali o njoj u epizodama gde nas dvoje pričamo, a pričali smo i sa te još o tome, taj moment gde mislim da dosta ljudi želi sad kao da se bavi nečim drugim ili želi da nešto što mu je hobi postane posao, ali mislim da je taj neki inicijalan moment zapravo možda i izgovor kao da nisi još spreman. Koliko si ti to znači ti si 6 meseci se spremala, pravila portfolio, ali koliko si ti zapravo na prvom poslu bila spremna, a koliko si stvari naučila tek kad si dobila posao i kad si počela da radiš? Pa pravo ti kažem, kad sam počela da radim, sad kad se vratim unazad, ja nisam znala apsolutno ništa, osim što sam znala da crtam. Eto, to je to. Ali to uopšte nije dovoljno, nije uopšte presudan faktor u celoj toj priči. Jer tebi je rad i crtanje, to su 2 totalno različite stvari. Ti kad crtaš sam sa sobom, ti si tu sam sa sobom i crtaš kako hoćeš stvari, a kad dobijaš feedbackove, kad dobijaš zahteve, kad dobijaš neke nove taskove koje treba da radiš koje u životu nisi radio, treba ti malo vremena treba ti vremena, energije, kapaciteta da se ti suočiš sa svim tim novim emocijama koje ti tu proživljavaš, počev od anksioznosti, buđenja sa stavom nemam vremena i onda probudiš se i svaki dan nemaš vremena i ti radiš ili još gore, probudiš se, nemam vremena i od tolikog nemanja vremena ti ne uradiš ništa i onda ti se ta anksioznost samo gomila i dođeš do toga da ili nešto zezneš ili onda moraš da se pravdaš, pa onda učiš komunikaciju kako uopšte da objašnjaš klijentu, pa ti onda on kaže nešto na što ti misliš da možda je, ne znaš jednostavno kako da se postaviš u cijeloj toj priči. I onda to samo crtanje, meni nije bio toliki problem, znači ja i dalje sam mislila da ja to ne znam da radim i da je to meni da meni ljudi to ovako gledaju, pa kažu vidi kako je to odvratno nacrtala, kako je to loše i to mene opet nije sprečilo da crtam u tom periodu, ali sve ostale stvari koje su išle zajedno s tim, to je vezano za vođenje računa o financijama, vođenje računa o ugovoru, o deadline-ovima, o nošenju sa tom odgovornosti s kojom se budiš svaki dan kao anksiozno gledaš da ću sve da stignem, kako da se organizuješ, kako da prioritizuješ stvari u toku dana, jer ti kao freelancer treba i da sve što treba da radiš jednostavno radiš isto vreme dok i radiš, u istoj si kući, tako da to su bili možda mnogo veći problemi od samog crtanja. Jer posao je tu totalno druga priča. Znači prvi klijent, ti si napravila verovatno nalog na Upworku, on je tebe pronašao, znači ti nisi čak ni aplicirala za posao. Ne, aplicirala sam ja pre toga. Aplicirala sam s potpuno očajnim stavom. Ja sam čak ljudima davala mislim da je minimum bio $5, ja sam pisala propozale gde sam stavljala da ću ja to da uradim za $5, pisala sam, ajde molim vas, samo mi vi odgovorite da ste vi videli ovu poruku jer meni niko ne odgovara, da ja znam da sam ja, tad je bilo besplatno da šalješ te propozale i onda sam ja njima pisala, samo mi odgovorite da ste vi primili ovo, ja ne znam da ovo funkcioniše uopšte. I onda kad se on meni javio, onda je to krenulo i to je bilo okej.
s tim što ja ni kasnije isto nisam znala baš kako da dolazim do klijenata. Znači tek dosta kasnije sam ja krenula da analiziram i kako algoritmi funkcionišu i kako ključne reči funkcionišu, jednostavno šta ja da radim da bih ja bila vidljiva na tim platformama za freelance. Meni je to bilo jako zanimljivo, ja nisam uopšte pre nego što sam pričao sa tobom bio upoznat sa svetom uopšte freelance karakter dizajna, kako ti kao karakter dizajner uopšte dolaziš do novih klijenata? Pa prvo, portfolio je glavna stvar. Portfolio, znači sve što, jer u suštini, na primjer, možda ti ne moraš eksplicitno da imaš uređenog karaktera u tom i tom stilu, obojenog u toj šemi i to, jednostavno kad neko vidi kako ti radiš, na primjer na osnovu ilustracije, znači ne nužno na osnovu nekog dizajna karaktera, tebi se on može javiti. Znači portfolio je alfa i omega, bukvalno prva stvar koju moraš da rešiš jeste taj portfolio, ove sve ostale stvari učiš kasnije. Uglavnom radim direktno sa klijentima, a ako ću ja direktno da apliciram za neke projekte, onda ja pošaljem ne CV, nego samo portfolio, pošaljem proces rada, ako ja procenim u kom se stilu radi, vezano za neki projekat, onda pošaljem nešto što je najviše odgovarajuće tome, ali kažete, uglavnom se meni javljaju i uglavnom na osnovu mog portfolija. Ako nisi napravio portfolio koji tebe prezentuje, koji prezentuje to što ti radiš, što najviše voliš da radiš i drugo, ono što sve možeš da radiš. Jer, na primjer, ja radim najviše likove kao iz crtaća, to mi je najzanimljivije, ali ja dosta, uglavnom imam projekata koji su realistični. Što nije ono što je u mom portfoliju. Znači, kako od meni uvek se desi da mi se jave ljudi koji rade realistično, zato što sam, ili sam nešto ranije kačila, pa se vidi da sam, vidi se, ne znam, pre 2 godine, 3, neki realistični rad. Ne mora da bude nužno to što ti radiš ono zbog čega će ti se javiti klijent, ali je dobro da na početku barem probaš što više različitih stvari da pokriješ, jer ti mnogo znači svako iskustvo. I stilizacija mnogo znači i realistično mnogo znači. Da kad se spoje, to je savršena kombinacija. Po mom mišljenju, sad zavisi, svako voli da je različite stvari. Ti koristiš Upwork, LinkedIn, mislim, gde tebi klijenti, preko čega najčešće dolaziš do klijenata? Pa, trenutno najviše preko Upworka, preko ArtStationa, preko LinkedIna, ali zavisi. Naprimjer, ranije kad sam tek krenula da radim, meni je Fiverr bio mnogo aktivan. Tad su mi se javljali dosta ljudi, mislim, neverovatno. I to uopšte nisam imala imala sam, mislim, svakakvih ponuda, ali sam uglavnom radila samo stvari koje ja inače radim. Znači nisam radila neke čudne te stilizovane, ne znam, bubice i te stvari koje rade tamo, nego sam imala konkretno za ono što ja radim. Ali to ti se, na primjer, imaš 20 pregovora ili 10 pregovora i od tih 20 pregovora ti ubodeš samo jednog klijenta. Ali mislim da bi se to vreme i sva ta komunikacija isplati na kraju jer ti ubodeš ono zbog čega si tu uopšte. Čekaj, to sad pričaš o klijentima na Fiverru? Generalno, svuda. Svuda, gde god da ti se jave ljudi, mislim, bar po mom iskustvu, prvih 10 do 20 klijenata i prvih tih 10-20 konverzacija uopšte se ne pretvore u neki projekat na kraju, nego se odustane od toga. A jel ti, mislim sad trenutno, jel ti apliciraš po Upworku i tako dalje ili se tebi klijenti sami javljaju? Svi mi se sami javljaju. Ranije sam aplicirala, kad sam počela, aplicirala sam i u tom očajničkom fazonu, samo da nađem projekt, jer je meni na prvom mestu bila egzistencija da ja uopšte krenem da radim nešto. I tek onda vremenom kasnije kako sam krenula da buđem i portfolio i kako sam krenula da imam bolju i komunikaciju i bolji stav prema svemu tome, onda je krenulo da se menja polako. I što više vremena prolazi, meni se sve više ljudi sami javljaju. Nisam aplicirala baš dugo, ali ne znači to uopšte nije loša stvar. Čak planiram da krenem malo, da vidim sa nekim inostranim studijima, da apliciram, pošto to još nisam radila, jer se bojim da se obavežem za neki projekat koji potencijalno može da mi oduzme mnogo vremena, tako da gledam ovako još uvek da dok mogu radim više svojih stvari i da imam tih oko svojih obaveza više vremena. Dobro, i sad kad se tebi javi klijent, kada započnete saradnju, kako izgleda proces rada? Prvo dobiješ, ako je film ili igrica, dobiješ skriptu, dobiješ priču.
i dobiješ biografiju lika. Ili tražiš biografiju lika ili u najgorem slučaju sam izvlačiš biografiju lika i praviš je sa klijentom. I to kad izanaliziraš, onda krećeš da vadiš, znači sve o liku i ako ima više likova, o svim tim likovima izvadiš. Kad imaš jasnu predstavu o tome ko je, šta je, imaš gomilu pitanja na koje treba da odgovoriš, onda tražiš reference, ako recimo epoha neka, tražiš sve iste epohe, ako neka kombinacija, uzimaš što više reference da bi imao što više informacije, što više izvora iz kojih ćeš da ga praviš posle i krećeš sa skicama. I kad kreneš sa skicama, onda tu kreće i puno iteracije i komunikacije i vraćanja i... Ko su tebi uglavnom klijenti? Ko su to, mislim, kakvi su uopšte mislim da dosta ljudi ima predrasude za samim klijentima na Upworku. Ja kad sam pričao sa tobom o tome, ti si me nekako razuverila i bila si u fazonu da si ti našla strava poslove. Kao, kakve si ti klijente, s kakvim si ti klijentima radila na Upworku? Pa ja ne smijem zbog ugovora da pričam s kim sam sve radila, zato što još uvek nisu objavljeni ti projekti, ali mogu ti kažem da sam radila sa nekoliko baš velikih klijenata i da moje iskustvo nije uopšte loše na Upworku. Znam da ima tamo dosta tih robovlasnika koji, mogu da šerujem screen, malo sam, evo na primjer, ovo je taj prvi projekat na kojem sam radila. To je mali klijent, znači to je neka indie igrica koja na kraju nije ni završena, zbog čega mi je jako žao zato što je bio mnogo zanimljiv projekat. Ovo je lik koji, to mi je bio opis, on popije vrelu kafu, oprži se i otpadnu mu veštački brkovi. I onda je tu krenulo istraživanje, ima sad još mnogo skica, ja sam ovdje složila. Otprilike, ovo su dva lika koje su ispala, iz skica za ova dva karaktera je nastalo još novih karaktera. Ovaj je jedan nastao kao, ne mogu sad se sjetim ko je beše bio, pošto igrica nije završena, i ovo je drugi lik koji je uređen. I onda kada se odredi kako će onda izgleda, onda se radi tu puno varijacija sa bojama i sa kostimima i sa detaljima. Onda se radi, za ovu igricu se radio render 2D da izgleda kao da je 3D i radi se ovaj turnaround, to je za modelovanje za kasnije. To je sad kao neki finalni, to su sve iteracije. Ili imaš sad možda neki primer ili kao na tom primeru kako izgleda ono razvoj verzije, od verzije prve do verzije poslednje? Ovo je za neku horor igricu, to sam tad uradila i više nikad. Definitivno me mnogo uznemiravaju te krvave scene i gledanje krvavih referenci da bih to mogla da uradim realistično, tako da ne, to sam tad radila i više nikad, nadam se. Koje su to neke faze i šta sve zapravo sa tehničke strane ti treba da dostaviš i na čemu ti sve radiš? Prvo uradiš zavisi, ali prvo uradiš siluete. I onda od prvog seta silueta izabere nekoliko, pa ti radiš iteracije tih, pa onda radiš još iteracija. U zavisnosti od projekta nekad radiš i na siluet i linijske crteže i radiš neke varijacije detalja kao od ove maske i radiš mood board, objašnjavaš od kojih materijala je sve napravljeno i radiš varijacije boja da bi na kraju došao do rendera i opet do turnarounda. S tim što je ovo vrlo onako ubrzan prikaz procesa zato što ima mnogo međufaza i mnogo sitnih promena koje nisam stavljala na primere zato što bi previše mesta zauzelo. Ovo je na primjer supruga, vidiš? I ona je isto prošla kroz faze. Ovo su portreti, pa onda opet kostim, silueta njena, turnaroundovi, finalni render. Ti sad pomenula da je dosta slično sa samim filmom i sa samom režijom. Sad kako, to je vizualni tvoj proces, ali kako izgleda zapravo, odakle ti počinješ kada počinješ sa dizajnom nekog karaktera, kako izgleda tvoj proces, jel kao prvo pišeš na papiru pre nego što bilo šta nacrtaš? Sve pišem na papiru, sve pišem, mnogo dokumenta tu prođe, mnogo se tu raznih fajlova razmeni. Prvo pišemo biografiju
i tu je mukotrpno finalizovati, verbalizovati kako će koje su to tačno osobine tog lika koje njega čine takvim kakav je, vizualno, koje ga čine takvim kakav je i koje će kasnije u animaciji doći do izražaja. I onda ti tu dolaziš do tehničkih problema, da li je to igrica koja će moći, na primjer, da animira, u kojoj će moći da se animira kimono. I zašto mora kimono da ima rukave da poda? Mislim, to tehnički skroz može, ali to zavisi od toga koji je tip igrici i da li će oni da rade nešto što će moći tako nešto da podrži. Znači šta ti na početku procesa dobiješ od klijenta i šta ti je ono baza? Ili imaš ograničenja ili imaš sad konkretnu direkciju ili kao neki konkretni načeti karakter? Nekad bude da imaš neke skice da je neko još radio na projektu, ako me na to pitaš. I onda tebi oni pošalju koji je otprilike stil u kom se kreće, ali uglavnom krećem skroz od početka. Uglavnom me kontaktiraju kada nisu ni sa animatorom, ni sa 3D modelarom, ni sa programerom, kada nisu ni sa kim pričali, čak ni sa piscem. Prvo mene kontaktiraju, onda mi krenemo da pričamo o likovima i onda krenemo da načinjemo iz te priče ko će biti taj lik, s kim će biti u interakciji, kakva će ta interakcija biti, koji je to stil igrice, koje sve tehničke mogućnosti će ta igrica da podržava, šta će to sve da se animira, programira i tako dalje. I onda krećemo da pišemo i onda imamo Trello i na Trellu kačimo sve od početka do kraja, pitanja, odgovore, vraćanje stalno na neke izmene, imamo Slack, često, uglavnom se na Slacku čujemo i onda na Slacku isto radimo dopune i onda krenemo, kada na Trellu sve lepo uredno napravimo, od tih kartica kako ćemo da poređamo sistematično sve koje će faze da se rade, onda napravimo check listu i tu je prva faza skice, a da bih dobila skice ja moram sve da imam jasno, moram da imam tu biografiju skroz detaljno napisanu, da ne bude posle, znaš, ona nije debela, to si mora odmah da mi kažeš da li nije debela, to je ono prva stvar koju vidiš, valjda. Ili kaže ona nije, ne znam, mora da im bude ćelava, na primjer, to je prva stvar koja je trebala da se... Nemaš klasičan brief koji ti sad dobiješ, nego je dosta proces sa klijentima onako konverzacijski gde ti zapravo kroz razgovor razvijaš, dosta pričate o tome pre toga i onda ti zapravo kroz iteracije razvijaš lik. Meni je to jako zanimljivo i kao kako je tebi to došlo, zato što i ja i Kaća i to planiramo u nekoj od sledećih, možda baš u sledećoj epizodi da pričamo, ali kao o temi perfekcionizma i meni lično na našu pogledu u svetu developmenta imaš tu agilnu metodologiju, ne znam da li si se susrela u svetu gaminga sa njom, nisi, ali suština je da radiš na neki način, da radiš kroz, da imaš nedelja, imaš kao sprintove, znači rad ti je podeljen u fazama i onda sam baš razmišljao o tome i kao kako je taj način rada, mislim on je nastao zbog drugih razloga. Da. Ja sam to probala, meni to ne leži nikako. Ne, ali ne pričam sad konkretno, ni ja ga u ličnoj praksi ne praktikujem u potpunosti, ali znaš kao filozofija gde prosto ne razmišljaš previše daleko, nego rad deliš na jako male segmente i onda se fokusiraš isključivo i samo na te segmente. Onda me zanima sa tvoje strane, zato što kao i Kaća i ja i kao tema perfekcionizma je, ja mislim, jedna od najvećih tema u našim krugovima, u kreativnim krugovima, mislim da je perfekcionizam onako najveća tema, ubedljivo. I onda me zanima, znaš kao, studirala si to i verujem da dosta ljudi sa tvog faksa i ti na početku si imala muke sa time, pa me onda zanima kao koliko ti taj proces iteracije pomaže u borbi protiv perfekcionizma. Pa mislim da mi presluži. Mislim da je generalno takav pristup uvek vodi do najboljih rezultata. I ja nikad nisam imala tu borbu u smislu da imam neke kočnice. Ja što više informacija dobijam, to je bolji rezultat za sve. Svi smo srećni i klijent je srećni zato što je dobio mnogo, ti podstakneš onoga ko je pisao, na primjer, igricu, ako radiš sa art direktorom ili radiš sa, ne znam, ako radiš na filmu i radiš sa rediteljem, ti njega podstakneš na razmišljanja u vezi stvari o kojima on nije razmišljao ranije. I onda mi krećemo to zajedno da, na primjer, ako radimo karaktera,
mi njega razvijamo sve više i više i na kraju dođemo kao kod onih cipela, što se ti pokazivalo od jednog lika do transformacije kod drugog lika, što će se vidjeti jednog dana. Sad ne smemo, ali u svakom slučaju dobro. Ja dobijem brief uvek na početku, ali taj brief nije dovoljan. Znači oni to ne rade kako treba. Šalim se. Nekad dobijem stvarno detaljno šta treba da se uradi, koliko, ne znam, i skica, koliko iteracija, koliko varijacija boja, na primer, koliko, ne znam, dobijem sve requirements, dobijem na papiru šta treba da uradim, to mi najdosadnije, jer onda samo u okviru toga što mi je napisano ja i uradim i to je to. Nema mnogo kreativnog procesa kad dobiješ sve tako na gotovo. Uglavnom je najzanimljivije da radim na projektima na kojima radimo sve od početka. A kakav je odnos, mislim, kao koliko imaš, koliko ti dođe, mislim, ti na kraju da bereš taj projekat, ali koliko ti projekta sa jasnim briefom dođe, a koliko otvorenih? Jako malo. Čak mi je najteže kada dobijem projekte koji su potpuno bez briefa i u kojima je moj zadatak da samo uradim što više iteracija za neka velika istraživanja. Kad treba da se rade karakteri, na velikom projektu koji je samo u početnoj fazi treba samo da se radi istraživanja. I ja ne razumijem, ja postavljam pitanje, pa dobro, ali treba ovako, ali treba onako, pa kažu da. Odgovor na sve je da, može, samo šalje i onda to mi je najteže. Uglavnom svi imaju brief, ali se rad zasniva na tome, na konverzaciji i zasniva se na tome da stvaramo karaktera kroz ceo proces do samog kraja. Desilo mi se nekoliko puta da sam dobila bukvalno šta treba da uradim i to su obično jako kratki projekti, da uradiš jednog karaktera za reklamu i on treba da izgleda ili za neku korporaciju koji već postoji onako definisan skroz, samo treba na primjer da mu se promeni da umesto muške verzije bude ženska verzija, eto, tog istog karaktera, eto kako bi njegov pandan izgledao da je suprotnog pola. I to su jako dosadni projekti. Ali čekaj samo da se vratim sad na perfekcionizam. Mislio sam u smislu, ti kad se baviš možda sad nekim tradicionalnim medijumom, to je onako puf. Mislim, nije puf, ali imaš kao... ti jako što ga crtaš pomalo, na neki način kad radiš igre ili kad razvijaš karaktera, sam proces je baziran na iteracijama i onda kao koliko su te iteracije promenile u pogledu perfekcionizma, kao da li ti olakšalo da sad nisi u fazonu, sad moram da izbacim savršenu verziju, nego si bilo u fazonu, aj sad izbacim sledeću verziju, pa će kao, bit će bolje i onda jel ti to pomaže kao da skineš kočnice, skineš blokade? Pa možda da, ubrzava me i oslobađa me, ali nije to problem načelno. Veći je problem bar u mom slučaju, veći je problem da ti savladaš svoje granice u smislu da prihvatiš sebe i prihvatiš svoj rukopis kao nešto što je već, na primjer, ako ti već radiš jedan određeni broj godina, tebe to formira, tvoj rad tebe formira vremenom i, na primjer, ja moram sad da se oprostim od nekih stilova o kojima sam ja maštala ranije. To više nema dodirnih tačaka. Ja razumem da ja mogu da radim nešto slično tome radi vežbanja, ali dalje ne. Ja razumem već u kom smeru odlazim. Iako ja volim i realistično, jer mi je jako skilla što se tiče, jako izazovno, ali mnogo volim i stilizovane stvari. A što se samog perfekcionizma tiče, iskreno meni nije problem da, na primjer, te iteracije, ovako, te iteracije mnogo pomažu i meni, mnogo pomažu i klijentu i mnogo pomažu u stvaranju projekta. Tako da je to samo jedna pozitivna stvar. Ja uopšte ne vidim, mislim, naravno ti se tu mnogo opterećuješ dok radiš i naravno da ti treba što bolje objašnjenje da bi to izgledalo kako treba na kraju, ali sve u svemu taj proces je temeljan i stvarno je lep. A na primjer ovo je 9 likova, ovo je za neku korporaciju rađeno i oni treba da opišu 9 tipova ličnosti koji se nalaze unutar kreativnih krugova. I, na primjer, imamo ovde detalje. Kao arhetipi.
Ako bi podelili uloge, kada bi imali 9 članova tima i podelili njih na ulogu detaljiste, realiste, strategiste, kako bi ti likovi izgledali? Prvo je bilo pitanje da li uopšte da imaju polove, da li da imaju rasu, da li da su životinje ili ljudi, i na kraju smo išli do toga da su ljudi, da imaju mislim, uglavnom su bili kao beli i crni, to smo gledali da budemo korektni oko toga, i bili su muškarci i žene, tako da ništa od ovih istripovanih stvari nismo radili na kraju, ali to je otprilike taj proces, i ovo je samo nešto od skica koje sam, ovo je prva tura skica bila. Ti zapravo kada razvijaš karakter, ti inicijalne verzije, ti ne ideš u detalje, ali tako? Ti na neki način guraš formu i razvijaš formu dok ne dođeš do nekih kako izgleda sad ti detalji vezano za to, kad detalji dolaze? Prvo radiš ove siluete. Jer je to prva stvar koju ti čitaš, tebi treba 3 sekunde da ti shvatiš siluetu kao opasno, kao nešto što je friendly, kao nešto što je slatko, mekano, što je pametno, pozitivno, negativno. Znači, prva stvar koja se radi jesu te siluete, a onda unutre njih radiš te forme, radiš detalje i tako dalje. Posle toga radiš još nekih iteracija, jer često promašiš temu. Što je okej skroz, jer je to kreativni proces, to je normalna stvar, i često ni klijent ne zna šta hoće, ali u toj fazi iteracije si sve vreme dok on ne kaže da, to je to, razumem šta znači taj karakter, razumem šta znači ta silueta, slažem se s tim, i razumem šta ti detalji znače, i onda kad se to prihvati, onda nastavljaš dalje. I onda kad nastavljaš dalje, krećeš s bojama, i onda radiš mnogo boja, nekad dobiješ šemu, ako recimo oni imaju website ili imaju bilo šta što je već određeno što se tiče vizualnog stila, moraš da uradiš nešto što će da se slaže sa time, i onda krećeš tako iteracije boja, detalja, paterna, koji su valeri, vidiš ovo crno-belo? To je isto bila jedna faza koju sam preskočila. Prva faza, to je jedna faza između, je bila sa valerima, to sam preskočila. To smo radili koji će valeri su da bude, jer je to isto jedna od stvari koju čitaš na nekom podsvesnom nivou, koje je mnogo značajno, pogotovo kada treba neku priču da ispričaš. I onda kada se klijent odluči za boje, to ti na kraju otprilike izgleda ovako, s tim što ti kaže hoću da svi imaju iste oči. I ti kažeš pa ja ne bih da imaju svi iste, onda kaže pa moraju svi da imaju, ja hoću da svi imaju iste oči, i onda ti kažeš okej. I eto, to ti je otprilike kompromis na kraju. I znači taj ceo kreativni proces traje jako dugo, najviše traje ova faza sa skicama. Ako radiš nešto realistično, opet na kraju ti jako mnogo vremena treba da ga oslikaš, izrenderuješ, apliciraš teksture, apliciraš svetlo i sve i svašta, ali u suštini ovaj deo je neizbežan. S tim što uvek postoji mogućnost da se vratiš na fazu unazad ili skroz na početak, i ta komunikacija između je ključna. Jer ti možeš sa nekim da se iskomuniciraš na početku i da ti misliš da to ide u dobrom smeru, ali onda u nekom momentu kad dođeš skoro do rendera, onda on kaže aha, ipak shvatam da to nije to što sam hteo, možemo sad skroz iz početka da idemo sve, i onda krenete bukvalno ceo proces iz početka da bi došli do boljih rezultata na kraju. Jel projekti i razvoj karaktera ide po fazama? Jel ti u smislu uradiš prvu verziju silueta, pa onda šalješ klijentima to, jel tako, mislim jel idete po tim fazama koje smo sad prošli? Da, znači ti to šalješ toliko puta dok on ne kaže da, to je to, razumem tu siluetu, to je baš to što tu treba da bude. I onda uzmete, na primjer, u narednoj fazi radite linijski, iscrtavate ga čisto skroz linijski da bude, i onda ti u tom linijskom crtežu dođeš do nekog rješenja koje nije podudarno sa prethodnom fazom sa siluetama, ali izgleda bolje, i onda se vratiš na fazu silueta, gledaš kako će to da se čita stvarno na kraju. I onda uradiš ponovo siluetu, kažeš to se čita ili se ne čita, ideš dalje posle toga. Znači može uvijek da se desi da se vratiš na prethodnu fazu, i zato je bitno da u svakoj fazi updateuješ klijenta da bi on imao što bolju predstavu o tome dokle si stigli,
šta treba naravno da se radi, da li može naravno da se radi ili mora da se ide unazad. Ti sad si pričala da pre nego što si ušla u karakter dizajn, slikala si i da ti je to dosta pomoglo u samom karakteru, ali i sad svih ovih stvari koje pričamo, nekako zanimljivo mi je da, mislim, karakter dizajn ima dosta racionalnih elemenata, a ima i nekih, kako da kažem, osjećajnih elemenata, ali kao kako si, jel tebi to bilo u početku teško da razdvojiš? Sad te pitam u smislu kontekst kao, jel si ti nekad gledala na karakter dizajn kao, mislim, jako što se zove dizajn, jel si gledala kao na neke umetnički deo ili si odmah pokontala o čemu je reč? Zato što mislim da to je jako zanimljiv moment. Ja sam kao, kad čitao i tako dalje svet gaminga, nekako u gamingu i pogotovo u koncept artu i u karakter artu, tu se onako jasno prikazuje sam, kako da kažem, šta je kreativnost zapravo, znaš, u smislu da je kreativnost, da su iteracije jedna od važnih delova kreativnosti, u smislu kao kako biti kreativan kad poželiš, to mi je ono kao pogledaj koncept umetnike i karakter dizajnere, zato što je kao to način kako da budeš kreativan. Jel si ti sad kao imala tu dilemu da li je to što ja radim umetnost i kao gde zapravo po tebi u karakter dizajnu dolazi taj neki lični moment, zato što ti sve ovo što si pričala je na neki način rešavanje problema, a problem je zapravo skripta i kao, znači imaš nekog karaktera koji je opisan na papiru i ti treba da ga rešiš vizualno. Da, ja sam naišla na jednu informaciju davno, moram da proverim da li to i dalje stoji tako, ali pre 5 godina video igre nisu bile svrstane u umetnost, zato što nisu bile forma umetnosti zvanično, zato što nisu bile priznate od strane Svetske akademije nauke i umetnosti. Znači film jeste, strip jeste, sve prethodno što je rađeno jeste bilo priznato, video igre koje su čak stepen iznad svega toga jer uključuju interakciju, nisu bile samo iz tog razloga. Znači ako je film umetnost, ako je strip umetnost, ako je crtani film umetnost, onda sve što se radi u igricama jeste umetnost, jer ona sadrži sve dramske, sve likovne forme, muzičke forme i pisanje isto je, mislim, glavna stvar u toj celoj priči. Priča prodaje igricu i kao što je vizual isto prodaje, znači to su glavne stvari oko toga. S tim što to ima i komercijalni moment i tu sad razlikujemo primenjenu i likovnu umetnost. Zanimljiva mi je sad ta tema zato što mislim da je kod tvoje profesije dosta onako zanimljivo kako se to zapravo ogleda, zato što si ti karakter dizajner. Ako osoba uzme tvoje radove van konteksta i ne posmatra ih za igricu, može u odnosu na neke karaktere da kaže da je to neki tvoj rad, neki tvoj izražaj, a ti zapravo si do toga došla. Više me zanima ne sad taj spoljni moment, nego zapravo taj neki unutrašnji moment, kada ti radiš karakter, jel ti, kako ti obuzdaš, aj tako da te najdirektnije pitam, kako ti obuzdaš, to jest ili imaš ego moment da si ti u fazonu, ovo je moj izražaj, ili prosto kontaš da sve vreme je na neki način tvoj posao i posao ljudi sa kojima radiš, da što bolje svi zapravo služite priči. Ja sam to osetio najbolje što si sad rekla na filmu. Ja isto kada sam radio posle fakulteta kratko na filmu, osetio sam taj moment na filmu gde stvarno nema ega, zato što svi su u potpunosti tu za priču i kako ta priča najbolje da se prenese. Da, baš tako. S tim što u igrici često nailaziš i na filmu isto često nailaziš na ljude koji imaju nerazvojen ego od timskog rada. I tu ti u stvari imaš problem, da se ti uklopiš u timu u kom ima različitih ljudi, različitih senzibiliteta i moraš nekako da nađeš neki kanal, da nađeš zajednički jezik sa svima, pogotovo kada nisi u istoj sobi sa njima, ne možeš stvarno da ih upoznaš. Ali što se tiče ovako rada na igricama ili na filmu, na igranom filmu uživo, kao kad si kostimograf, to je vrlo sličan proces. Jer ti možeš to da shvataš kao svoj neki lični pečat, ti ide to tebi u portfolio i ti biraš na početku da li ti hoćeš da radiš tim, da li se ti slažeš sa tom pričom, da li se ti slažeš sa tom porukom koju to treba na kraju da prenese ili ne. Tako da u tom smislu da, znači ti
na osnovu nekih svojih senzibiliteta, principa, shvatanja, biraš da ćeš ti raditi to ili ne, onda kada odabereš, ako odabereš, onda radiš zajedno u timu, jer vi svi zajedno radite na tome, to nije tvoje autorsko delo. Znači, na neki način tebi je kostim i same studije kostime su te spremile za to da si ti... Zanimljivo mi je zato što s jedne strane to kao vizualno je jako lično, a sa druge strane sam proces rada je jako dizajnerski i jako je racionalan i ti si na neki način u potpunosti, kako da kažem, dosta razmišljaš možda podjednako glavom koliko i rukom sa jedne strane, a to je ono što smo u prethodnoj epizodi, zapravo sad sam to skapirao, ono što smo pričali sa Janom Oršolić, taj moment što sam ja pitao za dizajn i umetnik, mislim da je zapravo taj moment, mi se čini da si ti ga ti dobro prevazišla, zato što ti ne posmatraš to što radiš kao umetnost i onda mislim da ti je mnogo lakše da se postaviš, da, mislim, naravno, uvek postoje klijenti koji su haotični, ali hoću ja kažem, onda ti nemaš moment da ti braniš klijentu nešto zato što si to ti uradila, nego ti onda prosto braniš u službi priče. Pa pokazala sam kada na kraju promenimo oči svim likovima da svi izgledaju isto i kada se ceo projekat naruži zato što je neko rešio da će svi da imaju ipak isto oči. To su kompromisi na koje moraš da pristaneš u startu, jer bez obzira na to kakve ti imao ideje i bez obzira na to kakve klijent imao ideje, vi morate negde na sredini da se nađete, a nekad budu i ekstremističke, tako da to je, mislim, normalan proces i to je nešto na što se navikavaš. Ja sam u početku više imala problema kada neko ne zna da se iskomunicira. To mi je bilo gore. Jer ako mi ne objasni u startu, a meni je stvarno potrebno jako lepo objasniti šta se radi, ja ne mogu ni da krenem uopšte. A ta sabotaža kao ja hoću da ima veće uši, nije mi to dovoljno šareno, daj da dreči i to, onda sa tim mogu da se iskomuniciram, zato što mogu da objasnim da li to stvarno može toliko da dreči ili ne može, ali kada ne možeš uopšte kada ne možeš da nađeš isti jezik, zajednički jezik sa klijentom od starta, to je mnogo više problematično. Očigledno on ima neki problemčić sa egom u tom trenutku ili nema jasnu sliku šta radi, to je možda isto još jedan problem i onda tražite i ti ne napraviš ugovor na sat, nego napraviš ugovor po fiksnoj ceni i onda ti na kraju finalni rad koji uradiš sa 3% snage zato što si se istrošio u prethodnom procesu, tako da to je možda mnogo veći problem. To je to sad što si ti rekla, mislim, ok, uvek imaš klijente i zanimljivo mi je to što si pomenula, znaš, mi smo sad dosta radili i kao bili spojeni sa dizajnerima i taj moment, naš, u dizajn svetu make it bigger, make it pop i sve ti mimovi vezano za to postoje i u karakter dizajn svetu, samo što baš to što si rekla mi se čini i to je zapravo bilo ono zbog čega sam ja to pitao Janu, zato što mislim da je to ključno da kada na to što stvaraš, posmatraš kao na rešavanje problema, onda će ti biti mnogo lakše da argumentuješ sa klijentom, jer u suprotnom ti stavljaš sebe u nezgodnu situaciju gde praviš sukob ega, što uopšte zapravo to nije tako ni u grafičkom dizajnu, ni u karakter dizajnu, ni u bilo kom drugom dizajnu, nego uvek dizajn služi nekoj svrsi i onda je zapravo na tvojim sposobnostima da to argumentuješ. A sad me zanima, jel imaš, podsjetila si me zapravo to isto što smo pričali sa Janom na temu postavljanja pitanja, jel imaš neke stvari ili kao neke momente kao kako navigiraš klijenta ili kao kako klijentu koji nije siguran šta hoće u pogledu karaktera, jel imaš neki proces ili neki način kako ga zapravo navigiraš, kako kreiraš sa njim karakter? Imam spremnu šemu odmah. Zavisi šta mi da od informacija, ali odmah imam šemu koja je to priča, koji je žanr, da li treba bude komično, tragično, da li treba da bude, u kom stilu treba da bude, da li treba da bude, ne znam, 2D animacija, 3D animacija, ako je recimo, ne znam, crtani, znači sve te tehničke detalje, vizualne detalje, produkcijske detalje, koliko tu treba da bude ukupno karaktera, koliko tu treba da bude pompezno ili jednostavno, ako je jednostavno imaš mnogo drugačije zadatke od toga ako to treba da bude pompezno i onda gledaš sve to da uklopiš nekako i onda ti od ogromne slike krećeš da smanjuješ listu pitanja i dođeš do toga da ga pitaš koji je likov, odnosno koji je karakterov
najveći strah, koja je njegova najveća slabost, koje su njegove mane, šta on u interakciji sa nekim karakterom, sa drugim karakterom iz priče doživljava kao neku metamorfozu da bi postao, na primjer, pozitivan lik i koji je to okidač da je on postao tako, znači, na primjer, ti dizajniraš likove, znači ti nisi, ne znam, sad tu neki pisac ili otko znam pa da ti njemu pomažeš u tom smislu, ali ti da bi dizajnirao lika, ti moraš da razmišljaš o cijeloj toj priči kao o celini, od početka do kraja, o cijeloj metamorfozi lika koga ima, da bi ti mogao nešto da uradiš. I onda on stane i kaže, a da, on bi, vidiš, trebao da bude u početku žuta, posle toga da bude beo, pa onda kako, razumi? I onda on kaže, da, ja moram da uključim još jednog lika koji će, na primjer, njemu da bude love motiv, i onda kada oni budu se upoznali, on će da ima polako metamorfozu, da bude, ne znam, iz žutog, da bude naranđast, pa da bude ovako, onako, na kraju da on dođe do toga. Tako da ta sva pitanja utiču na priču, utiču na sled događaja, često ti promeniš priču radići sa klijentom kada ga ispituješ o likovima. Pa to, mislim da to što si mi rekao me dosta podsjetilo i na sam proces i kao stvar koju sam ja počeo skoro da radim brand strategiju, gde prolaziš kroz sličan proces i kao pitanje i razgovor sa klijentom samo u kontekstu, ti ovde radiš u kontekstu karaktera i priče, ja radim u kontekstu samog brenda, šta taj brend treba da predstavlja, ali suština je ista i to, mislim da je važnost postavljanja pitanja, ali to opet, to što je Jana rekla, ti si sad nekako se onako u praksi baš trava nadovezala, zato što ne postavljaš pitanja da bi dobio konfirmaciju na to što već znaš, nego stvarno postavljaš iskrena i otvorena pitanja, ali znaš šta u tim pitanjima tražiš, da bi mu olakšao i skratio put, da on sad ne bi pričao o nekim stvarima koje nisu važne. Ali sad, kad pričamo o tome, me zanima kao ko zapravo kad tebe klijent kontaktira, ko su to ljudi, ko su ljudi koji zapravo donose odluke i kao ko na kraju kaže da, to je strava ili da promeni boju očiju, veličinu očija, ko su ti ljudi s kim ti radiš? Su to art direktori ili su to kao, ne znam, producenti ili su to programeri? To je sve i svako, znači može da bude i art direktor, sa njima je najlakše raditi, može da bude producent, može da bude producent koji je ujedno i art direktor i reditelj i, ne znam, pisac te priče, uglavnom su to ti likovi. Nekad ti se desi da te kontaktira, na primjer, drugi koncept artist i uključite u projekat i onda ti sa njim radiš, drugi, na primjer, on radi arhitekturu, ti radiš karaktere, vi zajedno tu spajate što se stila tiče, sve kako bi to moglo zajedno da funkcioniše. On ti, ne znam, šalje neke zanimljive rekvizite, kako ti to da uključiš u kostim, kako ti to da uključiš, ako ima neke naočare, na primjer, koje se nalaze u toj prostoriji, onda ti pošalje to i tako. Ali to je veliki broj ljudi s kojima ti možeš da budeš u interakciji tu. Znači, ili producent, koji je možda sve zajedno, ili art direktor. Ja sam jednom radila sa 2 različita art direktora koji su imala potpuno različito mišljenje. I onda tu pričaš, mislim, ne mogu ja s ovim s kojim bi radije da radim samo njemu da šaljem, moram svima da šaljem. I onda dobijem jedan feedback koji je super i onda posle toga dobijem potpuno drugačiji feedback i onda ja stanem ovako, rekao, ljudi, aj završite sa tim, kao odasvađajte se, dogovorite se, pa ćemo onda da samo znam ja što treba da uradim. Tvoji klijenti su zapravo u većini slučajeva, osim pretpostavljam ako ne radiš sa nekim većim klijentima kada je to strukturisanije mnogo više, ti dosta radiš sa kreativcima, zar ne? Pa jeste, ali nekad radiš sa nekim za koga uopšte ne znaš koju funkciju ima. Znači, da li on producent, da li on to pisao, pa je našao nekog producenta, pa sad jednostavno nekad radiš sa ljudima koji uopšte ne razumeju proces i onda moraš da im objašnjavaš zašto ta faza ide, objašnjavaš mu terminologiju, on tebi na kraju kaže treba da mi uradiš 3D, ja kažem, ali ja ne radim 3D, on kaže, radiš, video sam ti u portfolio, ja rekao, ali to je render 2D, samo izgleda kao 3D, i kaže, pa dobro, možeš da ga animiraš, ja rekao, pa ja ne radim animaciju, ja radim 2D karakter dizajn, i on kaže, aha, dobro, izvini, ja sam pogrešio, mislio sam na ilustraciju, ja rekao, ja ne radim ilustraciju, tako da, mislim, imaš tu mnogo različitih tipova ličnosti s kojima dođeš u kontakt. Ali čak i ti ljudi koji nisu toliko u priči isto, često umiju super da bude. Bez obzira što ne znaju ništa od termina, bez obzira što ne znaju, jednostavno potrefiti se ili neko ko je skroz profi, koji jednostavno ne ume lepo da se iskomunicira, možda radi svoj posao super, ali u timu ne ume baš najbolje da koordiniše ljude, ne ume da daje dobar feedback, ne ume da bude
pozitivan, ne ume da te motiviše, ne ume da ti taj feedback, to je glavna stvar kako će ti da, i kako će da prihvati tvoj odgovor na to, jer jednostavno ti nisi tu izvršitelj radova, samo ti si u kreativnom timu, znači ti imaš i pitanja, imaš i primetbe, imaš i potrebe da, na primjer, tražiš mu da ti da još informacija o nečemu, što mi to traži, razumiješ, pa nema, ne znam, 5 dana, 10 dana, pa opet pitaš, izvinjavam se, ja ne mogu da nastavim, meni treba još informacija o tome i tome, ja onda mora da kontaktira nekog i on ti priča svoje probleme, kako ne može da ti da više informacija, zato što nije kontaktirao nekog, jer neko treći tamo kasni sa nečim, tako da ima raznih ljudi. Ali to mi zvuči baš super, zato što, mislim, sad nas prate razni ljudi, ali, kažem, opet tako igrom slučaja nas dosta dizajnera prati i čini mi se da je u pogledu freelance dizajnera, pogotovo ako si na početku ili na sredini gde se nisi još izborio u potpunosti sa finansijskom situacijom da možeš da biraš i da odbijaš svoje klijente, čini mi se da u karakter dizajnu imaš malo veću slobodu i malo manje šanse da ti se desi da posao bude u potpunosti pasivan, da je sama priroda posla takva da ti nisi rob. U smislu, rekla si na početku da sad ima momenata kada dobiješ brief koji treba da ga ratatatatata, ali prosto zbog same prirode posla, hoću da kažem, imaš veću slobodu i onda je to nešto u čemu ti dosta uživaš, mislim, meni to zvuči strava da ti zapravo, kako da kažem, da moraš da budeš kreativan, da je tako, mislim, i u dizajnu grafičkom ili web moraš, ali ovde je nekako dodatno potencirano, jer imaš tu neku nit naš vizualnog i funkcijskog, baš je onako jaka nit i onda ti to omogućava da mnogo ređe upadneš u situaciju gde ti neko priča, ja hoću logo žute boje, ti imaš mnogo manje takvih situacija, pretpostavljam. Ja uglavnom poznam ljude koji su počeli radeći sve. Znači i karaktere, i vozila, i dizajn nameštaja, i dizajn svega i svačega, to sam i ja radila. Ja sam prirodnim putem došla do toga da ja na kraju radim karaktere. A pre toga sam radila i environment, što i mi ide katastrofa, jednostavno ne volim da radim, ne volim da se patim sa perspektivom, ne volim da razmišljam o planovima i svemu tome. I onda nekako prirodnom selekcijom ili ne znam čime drugim, najočiglednije time, ti dođeš na kraju do onoga što najbolje radiš. To je to, ona poznata tema stila i to je nešto što sam i ja kao u svojoj glavi, pošto se toliko puta pojavljivo, razmišljao i onda sam kao zakucao to i skapirao zapravo stil je posledica i dogod ko što kažu za sreću, znaš, kao prosto sreća je uvek posledica nekih stvari i svaki put kada juriš to ne možeš zato što je to priroda stvari, tako mi se čini i za stil, da kad juriš stil nikad ga nećeš uhvatiti, nego je to uvek samo konsekvensa, posledica tvog rada na nečemu i super mi je što si ovo sad rekla, zato što ima i ljudi koji ovo prati, ima drugara u zajednici koje znam da zanima dosta rad na gamingu, a i mislim crtaju, tako da karakter dizajn je nešto gdje bi upali, ali to zanima ih specijalizacija i sad si ti to zapravo, mislim, znaš, kao koliko je tebi zapravo trebalo vremena da se specijalizuješ, jer mislim da ljudi možda neće da počnu da se bave karakterom dok, znaš, to kao ne specijalizuju se za nešto. Koliko je tebi to zapravo, mislim, ti si sad rekao da je to važno, ali kao koliko si ti poslova uradila i bila, znaš, kao možeš da uradiš poslove i bez specijalizacije, pa si tek onda došla do specijalizacije. Pa ja radim sad ima 2 ili 3 godine od kako sam počela da radim i na početku sam radila sve, znači radila sam i storyboardove, radila sam i bukvalno sve što je vizualno, što se odnosi na filmove, na crtači i na igrice, sve sam radila, ali najviše sam voljela da radim karaktere, što mi nije uvek zapadalo. Uglavnom mi zapadne neka scena i ja sam se mučila sa perspektivom, mučila sam se sa planovima i jednostavno to nije mučenje, kreativno, slatko mučenje kao kad treba da dobiješ lika pa razmišljaš o njemu, pa razmišljaš o ostalima s kojima će biti u interakciji, nego razmišljaš ti patiš dok radiš nešto što ti ne ide i što ti je stalno mukotrpan proces od početka do kraja.
I onda ti kada vremenom krećeš da radiš sve više i više stvari koje ti idu sa lakoćom, bez obzira što to realno nije sa lakoćom, uvek ti imaš taj element mukotrpnog nekog procesa dok ti njega nađeš, dok si ti zadovoljan s njim, pa dok ti to čime si zadovoljan na kraju pošalješ klijentu, pa onda kad on tebi da feedback pa si ti time nezadovoljan što ti on, ne znam, skinut će mu kapu ili tako nešto, znaš, a ti se toliko mučiš oko kape. Mnogo velika razlika kad nešto voliš da radiš, a krećeš da ga voliš repeticijom, krećeš da ga voliš radeći ga više puta kada postaneš upoznat sa tim procesom rada. Jednostavno kada ti nekako to sraste, kada ti ta praksa pređe samo kao da ti jednostavno naspram toga što ti je ovo mučenje i svaka faza ti je izvlači grid za perspektivu, sad vidi šta sam uradio, gledaj ove planove, na šta ovo liči, ovo nikad nije, pa sad svetlo mora, pa sad ovo, pa gledaj tutorial iz početka, samo ovo ti neki proces koji tebi, mislim, zavisi od svako voli da različite stvari, ali ovo ti proces gde ti stvarno nemaš šta razbijanje glave. Mislim, omašiš ti anatomiju i perspektivu i svetlo i sve omašiš, ali to nije tako tragično i nije toliko užasno kad omašiš ovo drugo i kad kao imaš strah, brate, kako me blam, šta sam ovo uradila, brate, samo ovo da ne okači, ne znam šta, samo da me ne taguje, samo da se ne sazna nikad u životu da sam ja ovo uradila. Nadam se, hvala Bogu, udala sam se, promenila sam prezime, nikad me neće naći, tako da ima raznih tih momenta, ali do onoga što voliš dođeš, čini mi se, vremenom i dođeš sa silnim nekim repeticijama da ti taj proces u stvari zavoliš, a ne taj finalni izgled. Kako se uvek nekako naš tema koju smo počeli spontano i onda je kao, i sad što smo ovo rekli za stil, tako je nama u Dacidi tema karijere bila nešto što nikada nismo direktno razmišljali, ali prosto iz razgovora u razgovor je samo nešto što naš onako izlazi na videlo i kao u fazonu smo, pa da, znaš, kao to ima smisla. I sad ovo što si ti rekla, mislim da se aplicira na sve, zato što u bilo kojim fazama da si, mislim da je to za ljude koji su na početku, ali i za ljude koji su na sredini svoje karijere ili prave neku tranziciju, taj moment upornosti i taj moment, znaš, kao znam da i ja imam često momente u nekim stvarima i onda sam sad kao naučio da kad radim nešto drugo da će to biti sastavni deo, ali mislim da ovo je jako važno što si rekla, da zapravo ti je bilo mučno u početku. Znaš, ljudi odustanu zato što su u fazonu, meni se to ne sviđa, sad ću probam ovo, meni se to ne sviđa. Mnogo kurseva, mnogo različitih tutoriala. Ja sam imala problem sa Photoshopom, što je meni bilo, ja sam radila i akvareli, slikala sam i crtala sam i to su bile stvari koje su meni bile lake, meni to je išlo od ruke. I onda kad sam počela da radim u Photoshopu, taj kao odnos ruka, tablet, monitor, pa onda opcije tamo, pa neki layeri, pa se nešto pokvari, pa mislim, meni to stvarno bilo teško i onda gledaš tutoriale za Photoshop, gledaš, učiš sve iz početka, pa onda umeđu vremenu vidiš da ti anatomija opet 100 puta u životu katastrofa, pa moraš ponovo da kreneš da učiš tu anatomiju, pa moraš ponovo da kreneš da učiš, ne znam, svetlo, slikanje, bilo šta, neke nove fazone i onda ti osim toga što se mučiš, mislim sve vreme se mučiš sa nekim stvarima i ulažeš vreme ne samo u to da ti odšljakavaš svoj posao, imaš kao te klijente i to, jednostavno moraš u taj kvalitet konstantno da ulažeš i da čitaš o tome i da učiš o tome i da pratiš druge ljude i da istražuješ, tako da to je jedan ogroman krug u kom ti, znaš, tebi kao ispade život i posao, ne znam da si video oni kao krug podeljen, jedna polovina je rad kao šljaka, a druga polovina je uspeh. Kao ti tvoji plodovi tog tvog uspeha. U stvari, šta ti imaš u toj celoj priči? Imaš, šta radiš kad ustaneš? Moraš da jedeš, moraš da imaš nutrijente zdrave, moraš da organizuješ ceo život i rad i sve, i ceo život koji ti se dešava u jednom danu, tebi ostane možda i 4 sata recimo za posao, sve ostalo što imaš da radiš, pogotovo ako učiš i neke druge stvari sa strane, ako imaš, ne znam, decu, druge obaveze, ti realno nemaš vremena da se baviš tim svojim crtanjem i učenjem i mučenjem, odnosno učenjem stvari koje te muče non stop, nego imaš jednu jako malu doziranu mogućnost da se ti time pozabaviš i onda ti kreneš, ne znam, učiš na primjer sistematizaciju kako da podeliš vreme, kako da organizuješ
posao, kako da organizuješ učenje, kako da organizuješ dan, rad, pa krenu leđe da te bole, pa onda moraš da ideš u teretanu da ne bi bolelo leđe, pa moraš da jedeš zdravo, pa vidiš malo mentalno zdravlje ti nije u najboljem balansu, pa moraš i time da se baviš. Znači, da bi ti dobro radio, tebi sve to mora da bude u balansu ogromnom. I onda jednostavno na kraju taj produkt tvoj, to što si ti na kraju nacrtao, što nije nešto čega se stidiš, je produkt svega toga što si ti radio. I šta si jeo, i da si trenirao, i da si čitao, ne znam, psihologije, nešto što ti interesuje. Znači, sve to ti se na kraju zbraja u to da ti uradiš ono što je tebi zadovoljavajuće na kraju. U jednoj reči input, output, ne možeš da imaš loš, moraš da imaš dobar input. Da, i sad kad će često pričamo i kao kako se razvijaju stvari i kao mi smo postavili neke teme o kojima pričamo, ali sad ti si bukvalno u prethodnoj rečenici nekako ispričala koje teme mi želimo da obrađujemo. Naš prosto bavljenje kreativnim poslom ima holistički pristup. Jedan deo je outside, klijent i biznis i how to stvari koje su vezane, ali mislim da je važan aspekt svega toga i unutrašnji proces, kao da prosto imamo, to nam je onako sad nekako cilj i zamisao da prosto stvarno pristupamo tome u potpunosti, jer kao nije poenta samo baviti se ovom eksternom stranom koja ima dosta od tehničkih tutoriala do možda soft skills tutoriala, ali opet naš i sam unutrašnji proces i kao šta se tu zapravo dešava. I sad i na tu temu hoću da te pitam kao koliko krugova pakla si ti trebala da prođeš da zapravo proces rada ti postane da je nešto što zavoliš. Mislim, pretpostavljam da naravno i dalje imaš teških momenata kada zakucaš, ali kao od kad si ti počela, znači i to je trajalo 6 meseci do momenta dok kao si dobila prvi posao i posle toga koliko je zapravo vremena prošlo gde si ti počela onako gde si se opustila. Pitam te to zato što neki ljudi, mislim da se to primenjuje na sve stvari, da prosto da motivišeš i mene, a i druge ljude u pogledu ako se sad prelaze na nešto drugo da se ne obeshrabre ako odmah zakucaju u zid i ako im odmah ne prija neka stvar. Pa ti kada uzmeš bilo koji neki period, tebi se dešava život i unutar tog tvog života tebi se dešava nešto čemu težiš, neka karijera u nekom polju koje ti interesuje. I u zavisnosti toga kakav je tebi život u tom trenutku, ti ćeš u toj meri moći da svoje resurse usmeriš prema ostvarenju svojih ciljeva. I sad zavisi od toga, stvarno nekim ljudima se dešavaju, mislim, znamo iz istorije, ako ne ovako sad iz ličnih primjera, ljudima se dešavaju urnebesne stvari. I oni unutar tih urnebesnih stvari nalaze načina, nalaze snage i resursa da oni ostvaraju svoje na neke neverovatne načine. I sad, meni se konkretno desilo to da sam ja počela da živim sama i da sam ja morala da radim. I da nije bilo opcije da se ja vratim u taj atelje u kom sam radila, to sam dobila ultimatum da ne mogu tamo da se vraćam, nego da moram da sedim kod kuće i da učim za to vreme. To mi je tadašnji dečko rekao. I onda sam ja tako sedela i dok sam ja krenula da radim, jer je to sad meni bilo, meni je ostao bio još jedan predmet na faksu da završim, kako će sad to, ja sam tad znala da neću da se bavim kostimom, iako je meni iskustvo s kostimom, mislim, divno bilo, tu sam mnogo prijatelja upoznala i baš mi je bilo lepo na svim tim snimanjima, a sam to znala da to neću, znači meni veće opcije ponestaju. Bez obzira što ja crtam, volim da crtam, meni se pored tog crtanja stvaran život dešava, kao i svima što se dešava stvaran život, to je taj glavni faktor koji ti treba uvijek da uzmeš u obzir. I onda šta se dešava, ja sedim, jako malo crtam, kad nacrtam gledam svoj rad kao najgore đubre na svetu i ne mogu da ga okačim, meni će ovi da to, neko će to da, ne znam, kaže neću da ti dam posao nikad, crkni kako odvratno crtaš, neka neće ja to. I prošlo je 6 meseci. Unutrašnji dijalog. Da, dijalog, 50-alog. I na kraju je prošlo stvarno 6 meseci gde sam ja uradila nekoliko radova koje ja nisam kačila. Ja imam gomilu stvari koje ja nikad nisam okačila. Iako ja imam dozvole da kačem i danas stvari koje sam radila za druge klijente, ja to ne kačem zato što ja nisam nešto sad tu, ne znam šta, nekog Michelangela izvukla iz sebe, da to izgleda fantastično. I u tom periodu, tek kad nisam imala nikakvog iskustva, ja nisam imala snage da
se suočim sa tim nekim svojim pogledima na sebe i na svoje neiskustvo ili iskustvo u tome da ja uopšte krenem u tu priču, da krenem da radim. Da sam imala drugačiji mindset, sigurno bih uspela. Ali, kao, prošlo je jedno 7 meseci, čini mi se, od kako sam ja napravila akaunt na Fiverru, znači to je ono Fiverr, tržište za $5 jedan rad, tu uglavnom kontaktiraju Filipince i sve te države trećeg sveta u koje mi ne spadamo zvanično, ali kao tu smo i mi u suštini, ali nismo jer smo u zlatnom dobu. I onda ja se tu prijavim, međutim tu nije bilo šanse, iako sam ja imala strava radove naspram ljudi koji su za $5. Ja bih radila za $1, ja bih radila za džabe u tom trenutku, samo da mi krene to. I meni se nisu javljali, ja nisam algoritam uopšte uspela nekako da pokrenem, jer nisam kapirala to tad kako funkcioniše. I ja nađem nekog dečka iz Srbije tamo i njega kontaktiram. Rekao, aj mi molim ti vidi profil, meni se niko ne javlja. On kaže, brate, šta si ovo napisala, uradit ću za džabe, promeni ovo katastrofa. Onda mi je rekao, šta tu da promenim? Prošlo je 7 meseci dok mene prvi klijent nije kontaktirao na Fiverru. I 7 meseci ja sam razmišljala kako je to, ne znam, loši su mi radovi, mislim, teško je dok ti kreneš jer si ti sam nemaš realan feedback, a možeš da se iscimaš, ali ja nisam znala tada kako da se iscimam. I u suštini ja napravim Upwork umeđu vremenu i krenem da apliciram na katastrofa projekte sa mojim katastrofa tim prijavama, ne dobijem ni jedan posao zato što sam jako lepo pisala prijave i krenem portfolio da pravim umeđu vremenu jer sam imala stvarno veliki luft tu. I kako sam ja kačila radove, meni je taj algoritam krenuo malo da se drma i meni krene taj prvi klijent da piše, tu krene taj projekat od 1.6, ne znam sad koliko smo tačno, malo manje od godinu dana smo radili i to je tako krenulo. Ali ceo taj proces dok sam ja dobila prvi projekat, jer sam ja umeđu vremenu i ulazila u komunikacije sa nekim klijentima, jer oni vide kako ja crtam, vide kako, kad sam počela da analiziram kako se poslovno komunicira i to mi je postala jedna od obsesija odmah. I polako sam krenula da ulazim u to, ali nijednom dovoljno da ja dobijem neki projekat. I onda razmišljaš da li ja to loše radim, pogledaj kako ljudi rade, pogledaj kako ja radim, kako je moguće da je ovaj dobio posao, a ja nisam dobio posao. Vidi, ja sam stavio dinar za dinđu ću da radim, ovaj je dobio posao, stavio već. I onda, mislim, mnogo faktora tu ima dok ti shvatiš. Ja samo treba da sednem, ukucam na internetu, ako hoću, na primjer na Fiverru da krenem da radim, ukucam šta je to što će učiniti da meni krene algoritam tamo, da me prepoznaje na Fiverru, uradiš sve te stvari, na Upworku uradiš sve te stvari, imaš na primjer portfolio, okačiš ga na sve društvene mreže, javit će te se neko, onda se čuješ, vi ste imali Katarina i ti super podcast o društvenim mrežama o Instagramu, znači sve to gledajte, to primenite sve to i od toga tebi krene, znači ti moraš jednostavno sve svoje napore da uložiš, ne samo da crtaš i da budeš Bog koji lepo crta u svoje 4 zida van planete Zemlje, gde te niko nikad neće videti, čuti za tebe, moraš naučiš kako da komuniciraš, gde da se javiš, gde da kačeš radove, ako to ima neki određeni algoritam da skontaš, mislim to niko u suštini ne zna baš najbolje kako funkcioniše, ali možeš da skontaš otprilike kako on, šta možeš da uradiš da bi pokrenulo to. I kreće polako vidljivost i onda dobiješ prvi projekat i završiti se prvi projekat. I opet ulaziš u novu priču, a za to vreme ti se dešavaju druge stvari, ulaziš u druge priče, samopoznanje ti je bolje, radovi su ti bolji, ali imaš neke druge probleme i onda stalno takve iznova Sad si toliko stvari otvorila, ali to sad ovo poslednje, mislim da je to suština i kao taj na neki način da otvoriš feedback loop. To je ono što smo, kad će ja pričali o našoj karijeri i tom momentu i nekako ja sad to pričam zato što i sebi kao naš podsjetnik u podcastu, a i kao prosto zato što bi meni značilo kao u početku kad skontaš zapravo da kao je jako važno da će ti se mnoge 99% stvari će ti se otvoriti kada napraviš prvi korak i onda nekako, zato što ti ovako kada sediš i razmišljaš u glavi o nekim stvarima, ti
razmišljaš uglavnom o pogrešnim stvarima, kao što, evo, mislim, pazi, ti sad radiš već 3 godine kao karakter i ti si izjavila malo pre da ti još nisi zadovoljna tim, ali tebe to ne sprečava, izjavila si 3 stvari. Znači, izjavila si da još nisi zadovoljna s time, izjavila si da je to nešto što voliš sa time i kao živiš od nečega. Hoću da kažem, znaš, mislim da znam sigurno jednu osobu koju se nadam da će ovo gledati, ali sigurno ih ima još koji žele da se bave nekim kontekstom crtanja i ne počinju zbog toga zato što nisu zadovoljni sa svojim radovima. A mislim, kroz tvoju priču na neki način se pokazuje da prosto nikad niko nije zadovoljan sa svojim radovima, ali da prosto kroz proces otvoriš feedback loop i onda te taj feedback loop nekako kao neki talas počne da te vuče i počne da te motiviše da radiš dalje, ali ono kad si zakucan u svoja 4 zida, ti onda projektuješ neke gluposti u svojoj glavi kao ovo nije dobro, a onda ja znam, tako sam imao moment kad, ne znam, mislim da sam radio neki UX za neku aplikaciju i bio je tu uključen i neki interfejs i mislim da je to bio jedan od prvih i ja sam isto imao taj moment i onda znaš kao pokažeš klijentu koji ono kao nije sad nešto preterano estetski pismen i on je u fazonu strava i ti sad kao vidiš kao aplikacija, to moždaš kao, ne mora to, uvek u glavi imaš neku percepciju da su samo savršene stvari koje vidiš, a onda zapravo shvatiš da to nije tako, ali dobro, sad hoću samo da te pitam i da kažem ljudima da imamo newsletter i da te onda pitam da mi zapravo pošalješ neke stvari i korisne linkove kurseve koje si ti na početku učila, da to ljudi ako ih zanima mogu da pogledaju i da se subscribe-uju na newsletter. A hoću sad da se vratim na ovu temu kao na tvom početku, što si rekao da zapravo mislim, imala si taj moment malo i grub, ja kao, kako da kažem, ja ne možeš to da kažeš svakome kao savjet, sad kao ono, baci se u vatru, ali meni isto lično takav princip na neki način prija, ali mislim da iza tog principa dosta stoji taj moment ono da se komituješ, zato što kada nemaš, onda je taj moment kao komitovanja, a kad se komituješ, odmah nekako kao smanjiš perfekcionizam. Jel si ti imao jel to zapravo kao ključ? Nije sad ključno daš otkaz svuda, pa kao, nego je zapravo ključan taj moment da si idem. Bez podrške. Ima ljudi koji stvarno nisu u mogućnosti da daju otkaz i nisu u mogućnosti da toliko rizikuju. Ja sam imala podršku muža, tad mi je dečko bio, imala sam podršku mojih, imala sam mogućnost da ja dam otkaz. Imala sam ultimatum od muža, rekao mi je ne možeš da ideš više tamo da radiš, ti sediš kod kuće kao svaka dobra žena i crtaš, igraš igrice i blejiš i moraš da praviš portfolio i to je to. I onda smo mi tako krenuli. Ja sam krenula da crtam, da pravim portfolio, on je radio. Kad sam ja završila, kad sam počela da radim, on je prestao da radi i krenuo da pravi portfolio. Mi smo takav deal napravili. Ali to je ta međuzavisnost. Ti moraš ako nemaš podršku, moraš da nađeš neki drugi metod kojim ćeš da uradiš nešto. Ali svakako da, mislim, mnogo stvari tu ima. Ja nisam, da sam ja bila sama sa sobom u svoje 4 zida, da nisam pravila portfolio, to je glavna stvar. Jer taj portfolio, bez obzira na to koliko ti svoje radove mrzeo i oni bili odvratni, ti njih, brate, moraš da okačiš. Znači, to najodvratnije, moraš da ga okačiš, jer je to što nekom treba. Znači, toliko je tržište, toliko stilova, toliko žanrova, toliko svega, jednostavno ti nekom trebaš, nekom treba tvoja usluga, moraš to da okačiš i jednostavno to ti je rešenje. I ja to kad sam krenula da radim, javljali su mi se ljudi za stvari koje su bile okačene kad sam ja tek počela da crtam digitalno. Jer sam ja prvo, negdje na 2. 3. godini faksa sam krenula, onda sam se tamo umračila jer je bilo mnogo veselo i skroz sam batalila i crtanje i digitalno i tradicionalno i dok nisam skroz završila fakultet ja nisam uopšte crtala i te radove što sam crtala kad sam tek počela da radim digitalno, znači to je bilo sve onako labavo, mogu da ih nađem negde. Onda ljudi su mi se javljali i tražili su mi baš to. Ja gledam, ja to ne smijem kako to baš to da uradim tako. I onda na kraju ti to što imaš, što si ranije radio, u nekome podstakne ili neko razmišljanje ili
on nađe nešto što on traži u tome. Sad ti ako si to radio pre 1000 godina, mislim, nisam zagovornik toga da ljudi drže stare radove u portfoliju, to treba da se updateuje, ali ako imate radove kojima niste zadovoljni, treba da ih okačite zato što to nekom možda treba i to je jednostavno nešto s čime vi počinjete da ulazite u komunikaciju, to je skroz ok, znači nije najsavršenije na svetu. Samo hoću da dam jedan komentar, to što si rekla, mislim da ljudi su u fazonu kao, ko sam sad ja da kačim, a mislim, to sam i ja jednom iskomentarisao u nekom drugom kontekstu, ali taj moment što si ti rekla, kao, nekom tvoj rad je potreban, kao nešto što ti radiš će nekom, pogotovo sad, ako pričamo o karakteru ili ako pričamo o bilo kom dizajnu, nekom će to stvarno potrebno mu je, i kao, taj moment zapravo da pristupiš, to je meni najbolja metafora za to, da pristupiš kao i na početku, a inače kao baštovan u pogledu toga, metafora baštovana i lovca, u smislu da pronalazak klijenta i uopšteno kao, kako da kažem, širenje toga, mislim širenje, promociju nekog svog rada, više pristupaš tako što nekako kao aktivan si na svim stvarima, prikazuješ se i prosto onako sadiš semenke svuda i onda neka će ti se negde neko javiti, ali kao moraš da napraviš prvi korak, a prvi korak je svakako da ako ArtStation, Instagram ili Behance aktiviraš i počneš aktivno da ga kačiš. Ali ta metafora sa semenkama i biljkama je mnogo lepa jer je proces baš takav. Znači ti da bi došao do čerija, ti moraš prvo da kupiš zemlju odgovarajuću, kontejnere one male, moraš da uzmeš odgovarajuću vodu, da vidiš kako tu vodu da održavaš, jer imaš, ne znam, staklene flaše, držiš to, prolazi sunce, to se tu nešto lepo dešava s tom vodom, ti neguješ to seme od samog starta, pa tek onda ga sadiš, zalivaš, kad pripremiš sve, da bi na kraju došao do tih plodova. A mi onda gledamo da dođemo odmah do plodova, mislim, nije jednostavno ni prema tom radu i tvoje energije koju ti uložiš, to nije fair uopšte. Lepo je rekla Jana, treba biti nežniji prema sebi od starta. To je, mislim, na primjer, jedna stvar s kojom sam ja krenula, ovo je, ja mislim, prvi rad koji sam ja uradila i meni je on odvratan i tad mi je bio odvratan. I to je to što ti kažem, ja sam pre toga radila tradicionalno i ja sam, mislim, za nivo na kom sam tad bila, to je neki faks, 2. godina možda faksa, umela da uradim stvari koje su činile da se ja osjećam mnogo zadovoljnije nego ovo. I ovo mi je baš bilo onako beskreno odvratno. Ja sam htela odmah da ja dobijem plod svega mog znanja. U stvari ti kad prelaziš sa medijuma na mediju moraš sve iz početka da učiš. Bez obzira što ti znaš da odeš u Maxi i kupiš čeri i pojedeš ga, nije isto. Da bi ti dobio čeri sađenjem, ti moraš sve da naučiš. Gde ćeš kupiš seme, koje zemlje, u kojim kontejnerima, koju vodu, koliko dugo kada ga presađuješ, kada ga dohranjuješ, gde na kom položaju na suncu da stoji da bi ti na kraju to dobio tako kako treba. Ali jednostavno ja to nisam znala i meni je to bilo baš demorališuće i onda sam krenula, ovo je neka kopija iz istorije umetnosti, nemam pojma. Ovo je bio, mislim, drugi rad digitalni koji sam radila, ali sam ja to radila iz obzervacije, znači meni je to poznato polje bilo, to je mnogo drugačije nego kad radiš nešto iz glave, gde ti je anatomija, proporcija, boju, detalje, crne, ove momente. Jednostavno ja nisam imala iskustvo u tom harmoničnom kreiranju nekog vizualnog sadržaja koji je drugačiji od onoga što sam radila do sada. Smo mi na faksu radili i u srednjoj školi. Crtali smo likove, crtali smo kostime, jednostavno nije to toliko vizualno moralo da bude harmonično, nego je moralo da bude praktično. Radili smo, ako radimo kostime, radili smo analize svih tih kostima, detalja, krojeva i svega i svačega. I ja nisam to umela da upakujem odjednom zajedno, onako lepo da to izgleda, ali sam stvari umela da radim iz obzervacije i onda mi je to bilo relativno okej. Na neki način vizualna harmonija pomenula si, zato to je taj kao dizajn element gde ti zapravo treba da bude ono i lep, mislim pleasing, prosto da ima taj estetski moment koji forma prati funkciju, a opet trudiš se, to je kao taj zapravo moment dizajna gde ti kao imaš taj
kompoziciju, ali kompoziciju i na makro nivou i na mikro nivou, gde ti zapravo kroz detalje i tako dalje jako mnogo pažnje posvećuješ balansu stvari na samom karakteru. Znači mora da bude i vizualno lepo, da te ne čini uznemirenim sadržaj, disbalans, pa da ti oko skreće sa detalja na detalj zato što to ne štima sve zajedno i plus mora da služi funkciji. Tako da je to nešto što treba vremenom onako ispeglati, ali mislim dođe to sve na svoje. Ovo je bio prvi projekat koji sam imala za neki film koji nije realizovan na kraju, tad sam završila treću godinu faksa i to su bili neki SS-ovci koji su, to je kao neki naučna fantastika i epoha. I tu imala još nekoliko karaktera, nisam ubacila, to sam se mučila, ali sam kao otprilike znala, zato što sam na kostimu bila pa mi to nije bio neki problem. I ovo je isto jedan od tih radova s početka. Eto, to je to što su meni ljudi tražili, aj mi nacrtaj baš ovako kako je. Ovo izgleda, to mi se sviđa. Ja gledam, ako bože, de ti se to sviđa. Ja to ne bi mogla sad ni da uradim, koliko ja to ne želim da se vratim na to uopšte. I onda u stvari ti shvatiš da njemu nešto tu odgovara. A šta mu odgovara? Ako je to sve toliko disharmonično raštimovano, nađi neke pozitivne stvari u tome i vidi koji su tu stvarni kvaliteti i samo izvuzi. Ako je to stil, pitaj ga konkretno. Jel tebi interesuje taj stil, jel te interesuje ta paleta boja, jel te interesuje ta atmosfera, šta je to, koji je to kvalitet koji tu tebe interesuje? Kao kad pitaš klijenta, ok, sve je loše, znači ispljuvo si mi sve što sam uradila, a mi sad kaže koji su to kvaliteti za koje ćemo mi da se uhvatimo i šta je to što mi treba da zadržimo. A ne samo mi kažeš sve je loše, ne valja ništa, this sucks, ili kaže mora da bude više arti. I ja kao šta treba, kao nije dovoljno umetnički, ok, šta jeste? To su te stvari koje treba da negujemo. A čekaj sad samo kad ti je otvoren ekran, koje su to stvari koje jesi ti kada si dobila prvi posao, gde je tebi bio tad portfolio? A ne, ovo što sam radila, tad sam bila u Zagrebu na jednom filmskom festivalu i upoznala sam producenta tamo i pričali smo, ja sam rekla šta radim, da sam na kostimu, da crtam i ovo digitalno. Bukvalno nisam imala ništa od radove, on mi je rekao, super, mi radimo za neki festival u Estoniji, neki SS naci science fiction film, biće Partizana u njemu, jer možeš da nam uradiš koncepte za karaktere, nema honorara, a ja kažem, ja sam kostimuša, ja ne radim za honorar na 3. godini faksa, slobodno mi daj sveću za džabe da ti uradim, i on kaže, nema problema, ajde Roki za džabe, i onda sam ja za džabe tako radila nekoliko karaktera i scena, i to je u suštini to. Nije prvi projekat u smislu da sam ja bila plaćena za to. I od ovog projekta do momenta kad sam krenula da radim je prošlo nekoliko godina. Kada te prvi klijent kontaktirao na Upworku, gde su tvoji radovi tada bili po internetu, ili imaš sad neki od tih radova koji su ti prvi posao doneli? Ovo mislim da nisam imala, ovo mi je, eventualno sam možda imala ove i druge radove s ovog projekta, ali ove procese nisam imala jer su mi bili odvratni. Imala sam ovo i ja čak nisam radila ni stilizacije u toj meri tada. Tako da otprilike je ovo bilo sve što sam ja imala. I da, imala sam, čekaj da radim samo. Ovo je jedna od tih stilizacija koje sam imala. Pre 4 godine sam ja to radila, znači to je bilo pre 1000 godina. I to je bio jedan od radova na osnovu kog su se meni javljali klijenti često. I imala sam još nekoliko možda stilizacija, ovo je bilo kasnije. Da, to je otprilike to. Ali što se tiče radova, ovo sam imala, ovo vrlo malo. Znači, vrlo je malo potrebno da bi neko nešto tu prepoznao. Pritom je mene klijent iz ovoga kontaktirao da radim stilizovane likove. Znači, nerealistične likove. Kao što sad imam stilizovane likove u portfoliju, pitaju me da radim realistično sa sve teksturama, da lepim krzno, metal, sve što treba realistično da se uradi, da bi to bilo to. Sad kad pričamo o portfoliju, hoću da te pitam, pomenula si to u jednom momentu, ali hoću da se vratimo na taj moment, na neki način koliko, kako da kažem, inicijalni, s jedne strane to može da bude ono mač sa 2 oštrice, ali kao koliko je važno da ako sad si na početku
i kao prosto da u portfoliju sadržiš ne stvari na kakvim bi žela da radiš. Koliko zapravo tebe klijenti, koliko je tvoj portfolio i tvoj vizualni senzibilitet nešto zbog čega tebe klijenti u potpunosti biraju? Pa ja mislim da je to 90% da bi mi se javili, odnosno mislim da je to 100% onoga što je okidač da bi oni se meni javili. Ali definitivno komunikacija, stav, to je ono što je odlučujuće i sa njihove strane i sa moje strane. Naprimjer, može projekat fantastičan da bude, ali ako osoba ne zna da se iskomunicira, to nije idealna kombinacija. I isto tako ako ja nekome ne legnem kao karakter, ako mnogo ispitujem, jednostavno ima ljudi kojima to ne odgovara. Vole ljudi da to... Radila sam na jednom projektu koji je bio za jednu baš veliku kompaniju, ali morala sam sve sama da radim. Nije bilo uopšte prostora da ja postavljam pitanje. Ja sam morala da štancujem i moj zadatak je bio da ja uradim što više prototipova i to je sve. I sad meni trebaju neke smernice, da li su ti likovi opet muški, da li imaju pol, da li su životinje, da li su bilo, ja nemam odakle da krenem uopšte. I kažu, radi bilo šta, jel to treba da bude to? Da, treba da bude. I onda sam ja krenula ni od čega, malo je taj deo zeznut. Sad, pomenula si klijente i rekla si da na neki način ti od 10 klijenata 2 dobiješ. Možda i 2, ne, ja mislim od 10 ili 20 ubodem jednog. Pa to, 10%, to sam teo da kažem, otprilike 10 do 20%, što kao sam skapirao zapravo da je neki, kako da kažem, industrijski standard, prosto neki standard u pogledu poslovnog sveta, bilo da sad, držiš shop ili, znaš, kao, da je 10, ući će ti 10 ljudi, od tih 10, jedan će da kupi bilo šta da radiš i onda mi je to jako zanimljivo zato što, kao, ja mislim da si ti jedna od prvih osoba sa kojom sam pričao, koja mi je rekla da prosto na neki način i ti aktivno odbijaš klijente i klijenti tebe aktivno odbijaju, je li tako? Pa nije ne dešava se da mene aktivno odbijaju, ali ja odustanem ili mi zajedno odustanemo od projekta zato što nije, na primjer, dešavalo mi se da su me zvali studiji različiti, ali ja imam posao i imam život i taj moj život je mnogo veći procenat moji resursi su više ka tome usmereni nego ka mom poslu i zato je meni potrebno da ja svoj posao nekako iskombinujem da ja mogu da radim druge stvari koje treba da uradim da bih mogla da postignem neke stvari koje želim i zato u službi toga jednostavno ja moram da pravim neke kompromise. Ja ne mogu, na primjer, trenutno da pristanem na to da budem u nekom studiju, fizički da dolazim tamo svaki dan 8 sati da radim, čak i da je to ne znam kolika plata, da je tamo ne znam kolika plata. Znači to meni nije odlučujući faktor uopšte trenutno, jer imam mnogo bitnije stvari koje će meni doneti mnogo više benefita kasnije. I već tada ti pregovori za 50% otpadaju, gledamo koje su druge opcije, da li možeš freelance, nama ne odgovara freelance, na taj način ja postavim kandidat koji nije dobar za njih. Ali ovako što se tiče razgovora, nije mi se desilo sada da mi neko konkretno rekao, slušaj, mnogo mi ispituješ, dosadna si, ne znam, ne mogu da, naći neko ko će da mi crta to, da me ne ispituje toliko. Onda hoću sad da te pitam kako zapravo odbijaš klijente i ja mislim da je to dobra stvar, ali kako si stavila sebe u poziciju da to radiš? Kao odakle sada tebi klijenti dolaze i jel ti radiš na nečemu aktivno da bi, kako da kažem, omogućila sebi tu privilegiju da prosto možeš da biraš sa kim radiš i zašto radiš sa njim? Pa ja imam više projekata uvek koje radim. Uvek imam 4 projekta na kojima radim i uglavnom su to neki duži projekti. Ali mi se dešavalo da nisam imala projekat i da jednostavno ne mogu da pristanem na neke uslove zbog opisa tog projekta i onda se pristojno zahvalim, kažem da ja mislim da nisam dobar fit za njihov projekat i preporučim nekog drugog. Odbijala si klijente i kada nisi bila u potpunoj, ti sada znači, imaš već zakazane neke i tako dalje i onda ne dolaziš u situaciju šta ću sledeći mesec. Dolazila sam i u te situacije. A jesi u tim situacijama odbijala? Da. Mislim, stvarno ne dobijaš razne ponude. Znači od, ne znam, nekih političkih ponuda s kojima se ajde da se složiš nego se ne slažeš,
stvarno bude raznih stvari koje ne bi nikada radio tu. Tako da, gledaš da radiš ono što sa čime se slažeš i za čega bi stavio i za čega bi hteo tvoje ime da stoji. I sad hoću još da te pitam jednu stvar koja mislim da je jako zanimljiva i koja kad smo ti ja pričali me dosta podsjetila na neku filozofiju kako Hrvatsko dizajnersko društvo i njihov kalkulator funkcioniše, ali kako zapravo funkcioniše naplata karakter dizajna i kako funkcioniše zapravo ugovori. I meni je bio pogotovo zanimljiv deo zapravo tog momenta gde ima sličnosti možda sa stock fotografijom najbliže, u smislu da se prodaje na određeno period korišćenja ili u odnosu na upotrebu, tako se prodaje. Kako ti zapravo, ti si mi rekao isto da imaš ugovore, kako izgledaju tvoji ugovori i kako otprilike izgleda naplata, koji su neki kako odlučuješ koliko ćeš da naplatiš neki projekat? Prvo, evo ovako, ima jedna knjiga, link u deskripciji ćemo da stavimo, ja imam jednu PDF odštampanu srpski fazon verziju i ovo je jedno jako staro izdanje, u njoj se nalaze svi mogući prototipi svih različitih vrsta ugovora za sve dizajnerske poslove, vezano i za crtanje, i za slikanje, ilustraciju i arhitekturu, sve tipove ilustracije, sve tipove ugovora. I iz toga sam ja naučila koji su to sve faktori koji se naplaćuju, a da nisu samo ti tvoji sati koje ti odšljakavaš dok radiš. Znači, nije ono što ti naplaćuješ samo to što ti fizički sediš i radiš taj rad, ne znam, 5 sati dnevno, ne znam koliko nedelja, nego tu postoji još stvari koje utiču na cenu. Ja sam to nedavno saznala, tako da nisam još uvek uspela da se okušam u svemu, ali ono u čemu jesu royalties ili tantijemi kod nas, tako se zovu, to ti je procenat od prodate knjige, bilo kog izdanja, tebi ide, dogovoriš koji je procenat, obično ide od 5 do 10%, ili imaš licence, imaš licence, i te licence se prodaju ili na geografsku površinu na kojoj se to nešto objavljuje, štampa, ne znam na koji način se sve prodaje, imaš tu geografsku, imaš vremensku licencu, na primjer na 3 godine se to prodaje, kada taj period istekne, tebi klijent mora da se javi ponovo da vi dogovorite koja će cena tog projekta, odnosno te tvoje licence ponovo da bude, jer ti njemu ne prodaješ svoje autorsko pravo da on koristi tvoj rad doživotno, nego mu prodaješ samo licencu da on to tvoje koristi i mora copyright da stavi da si ti to radio. Inače, onda isto ima penale koje mora da plaća, to sve stoji u ugovoru. Znači, radiš ugovor za licence, mogu da budu na geografsku teritoriju na kojoj se to publikuje, mora da bude vezano za vremenski period i za broj primeraka. I onda kada se, recimo, taj broj primeraka isto ištancuje, mora ponovo da te kontaktiri na odnosu, u zavisnosti od toga koliko je uspešan taj projekat. Ako je to, ne znam, Harry Potter, ti ćeš da mu tražiš licenca da košta beskrajno, razumeš? Ako je da nije nešto profitabilno, jednostavno nađete neki dogovor tu. Jer i njemu se isplati da ti plati tu licencu i njemu se isplati da ti je plati. Znači, inače ja imam tu knjigu, samo nije sad ovde pri meni, imam noviju verziju, ali strava je knjiga i baš je onako temeljna. Svima preporučujem, bit će link u opisu. Ali, znači, tvoj način naplate funkcioniš sledeće. Znači ti imaš neku baznu cenu, mislim cenu sata ili znači imaš cenu sata i onda prosto u odnosu na projekat ti uz to gledaš ako je to knjiga, ako radiš karakter za knjigu, onda dodaješ licencu, kako to beše ide, koliko izdanja ili koliko godina može da se koristi na koricama. Znači zapravo dodaješ na samom početku posla, definišeš koji je tvoj radni sat i pored toga definišeš na neki način taj ugovor koji se više odnosi na to koliko para dobijaš nakon samog izvršenja. I to, znači ako recimo radiš ilustracije za knjige, to je najbolji primer, vi se prvo dogovarate koja je cena te ilustracije na osnovu toga gde se ona nalazi, da li je ona na kaveru, da li je ona mala ilustracija u knjizi, da li je ona na 2 strane, da li je ona ilustracija za ne znam kakav proizvod koji se reklamira nešto specijalno ili tako nešto. To je prva stvar. Druga stvar, on može da izabere da će tebi da platite royalties ili ne. Ako neće, onda ti staviš da je veća cena knjige. To su sve stvari koje se dogovaraju umeđu vremenu. I onda kada se dogovorite da li ćete da
radite licence, da li ćete da radite royalties ili ne, da li ćete odnosno da uključite, da li ćete, koliko će ilustracija da bude, da li ti tu naplaćuješ i thumbnailove, odnosno taj kao storyboard za knjigu. I ako recimo dizajniraš karaktere koji će da budu u priči koji su u knjizi, i te karaktere isto dodatno naplaćuješ, znači sve može da se dogovori tu, ali jednostavno neko mora da sedne i da vidi tu biznis stranu crtanje, jer naplata rada se ne dešava tako što tebi neki fair play klijent dođe i kaže slušaj, ja ću tebi život da napravim fenomenalnim, sad ću ja da ti platim sve, razumeš, moraš da se mnogo iscimaš da naučiš kako ti to da naplatiš i šta je to što ti u stvari nudiš, jer ja nisam znala da ja prodajem licencu njima, ja sam njima davala sve, ja sam njima slala Photoshop fajlove, to se isto dodatno naplaćuje. Ta tranzicija kada si ti skapirala to, kako ti je na početku bilo i da li si naišla na situaciju kad je klijent bio u fazonu šta, licenca, Kako da ne, ja sam to sve saznala od mog druga kog sam upoznala tako što smo bili na jednom sajmu stripa u Leskovcu, Mile Mićić, nadam se da ćete imati prilike da pričate, on je seo letos i istražio je sve to. I ja sam bila nesigurna prilično, ja sam njega pitala, meni je klijent rekao da hoće sve te licence, sve to da plati, ali pitao me je koliko će to da košta kada istekne ta licenca. I on je meni samo rekao, kaži mu, dogovorit ćemo se. Go with the flow. Ja rekao, ja da mu kažem dogovorit, mislim kako da mu kažem dogovorit ćemo se. Ovamo pišemo ovoliku poruku, a kažem dogovorit ćemo se. I kaže da, dogovorit ćemo se. I onda mi objasni zašto ćemo se dogovoriti. I ja napišem dogovorit ćemo se. I ovako čekam i stvarno mi kaže ok. Razumim, mislim, to su stvari koje ti moraš da ispipavaš da bi stvarno saznao da li to može ili ne može, ali to se tako radi. Zvanično to se stvarno tako radi. Mislim, sa našim klijentima verovatno ne, zato što je kod nas platežna moć mnogo manja. Uglavnom su moji klijenti svi iz Amerike, Kanade, Australije, tih jačih zemalja, Evrope, retko, ali uglavnom Amerika, Kanada i Australija. I sa njima koje su pravne države i gde se zna i poštuje autorsko pravo, oni jednostavno vole da sebi kredibilitet podignu time što će da tog umetnika koji isto radio na tom projektu uvaže time što će da mu napišu da je on radio to i to i da ispoštuju sve to kako treba, jer onda i oni isto budu tretirani onako kako treba. Ali sa njima si imala momente gde su oni bili u fazonu kao ću samo da ti platim za to kakva licenca je. To je okej, sve je okej, znači sve se dogovoriš, okej, ako nećeš royalties, onda ćemo da radimo plaćanje drugačije. Jer neko, na primjer, nije siguran kako će da mu bude prodaja, da će, on možda smatra da će prodaja fantastično da mu ide i njemu je možda lakše da te plati odmah više da bi on mogao kasnije. Nekome ne, neko možda ima manji budžet pa mu je lakše da ti isplati ovako, sve zavisi šta se dogovoriš. Sad smo otvorili jednu temu oko koje ćemo svakako pričati, a to je na neki način, sad smo došli do toga, uopšte nisam to tako povezivao, ali to je opet ona esencija i nešto za šta se dosta ljudi bore, to je naplata na osnovu vrednosti koja na kraju tvoj rad doprinosi, a ne na osnovu sata. I sad zapravo nisam uopšte to povezivao više tako u karakteru. Jasno mi je u pogledu posla koji ja radim ili u pogledu grafičkog dizajna gde na neki način jasno je kako ti doprinosiš, ali nisam povezivao u smislu licence i royalties direktno sa tim, ali to je to, na neki način ako taj projekat ima uspeha, ti si radio korice, logično je da će što više se ta knjiga prodaje, ti ćeš više para dobijati, je li tako? Kao ona žalosna priča za Nike, što je logo koštao 5 dinđi, a sad je najprepoznatljiviji na svetu. Bitno je koja je vrednost toga što ti radiš. Ne vrednost u smislu koliko će on da u tom trenutku proda to, nego koliko je, na primjer, ako je to neka veća kompanija za koju si ti dobio neki proposal, ti automatski gledaš da to nije tebi, treba, ne znam, 10 dana da ti uradiš to i ti ćeš njemu da naplatiš isto kao što bi nekom za indie igricu naplatio. Ne gleda se tako, gleda se koja je vrednost toga, toj osobi ili toj kompaniji koje ti to prodaješ.
Apsolutno, sad smo otvorili, neću dalje da idemo, ali mislim da je to, tako sam, to u jednom momentu sam tako i ja skapirao sad u kontekstu aplikacija, sad sam radio neku turističku aplikaciju i sad jedna stvar je kad ja tu aplikaciju radim za američku firmu koja zarađuje toliko, a druga stvar je kad radim za srpsku firmu koja zarađuje toliko i prosto mi je normalno i tad mi je zapravo kliknulo, aha, prosto broj mojih sati je potpuno nebitan, samo je bitno to što ja uradim, na koji način, šta će to doneti nekome. Nekad to, u većini slučajeva to može da bude monetarna stvar, ali ne mora. Nekada to može da bude i neka lična stvar. Znaš, sad može i to da bude vredno, sad ako si ti konkretno pomogao vlasniku nešto ili nešto što on želi, si mu ti zapravo radeći na tom projektu pružio, to je opet slična stvar, ali to je tema za sebe, sad se otvorila rudnik, ne sam da idem dalje, ali... Sve može to da se, znači sve možeš da isplaniraš i da ostvariš, ali opet taj portfolio, to je prva stvar, jednostavno moraš da izađeš iz te komfort zone i da pojedeš nekako tu svoju anksioznost i taj svoj strah od sveta i od izlaganja i da nađeš načina da se iskomuniciraš vizualno sa onima koji traže neki sadržaj koji ti isto možeš da ponudiš. To je osnovna stvar. Jer nema, ti koliko god da radiš, jednostavno moraš da nađeš način, moraš da nađeš vreme da updateuješ taj svoj portfolio i da ponudiš nešto novo. Dobro, Krišu, hvala ti puno što si gostovala, baš sam uživao u razgovoru. Nadam se da ste uživali. Subscribeujte se na newsletter da bi dobili, ako vas zanima karakter art, a i ako vas zanimaju ostale teme gde na newsletteru obrađujemo dodatno sve ove stvari o kojima pričamo. Krišu, hvala ti puno i zapratite Krišu, bit će dole linkovi na Instagramu i na ArtStationu i to je to. Čujemo se i gledamo sledeće nedelje. Ćao! Gledajte da si tu, čao!